Zdravo, danas igramo igricu Mad Riders, tako da idemo ovdje i ja mislim da smo stigli do ovdje. Ajmo ovog posljednjeg i čekamo da se loadinguje. Čekamo. Evo ga. Nismo mnogo čekali. Enter. Ništa, krećemo. Čekaj, stalno me nervira. Nećemo da sjećem. Znači, zvuk me nervira što je malo prejak. Čekaj smo. E, sad je super. Ništa. Ajde da vidimo da se ne obrukamo ko u prošloj epizodi. Znači, da budemo zadnji desijeti pa da se vadimo, nego da budemo među prvih troje četvoro. Da li je moguće, čovječ? Pa da nam posle bude lakše za kraj, a ne da se mučimo na kraju. Ne. Nisam trebao tako. Okej, okay, ajmo ovdje. Ovdje izgleda neka... neka pret... ne! To. Nisam se zajebao. Okej. Okay. Jesmo mi prvi? Jesmo prvi. Ne sad da padneš. Za malo. To. Ne. Okej. Okay. Jedno sam odlučio sam da snim. Inače, ne znam se rekao početku ove... ja mislim da je ovo četvrta epizoda. Možda sam se prevario, ali ne znam. Ja mislim da je ovo četvrta epizoda. Tako da... dobro smo krenuli. Ja nikako ne mogu da... sad će pati. Neću. Kao da je zabagovala igrica malo. Zašto, ne znam. O, ne. Možda sam se sada izvadio. Inače, da, uvijek mi je bila želja da dodirnem onaj helikopter, ali ne znam, brate, nikako. Nikako mi to ne polazi za rukom. Ali za sad smo dobri. Mislim, smo dobri ovako kao ljudi, nego kao vozači. Realno pričam za vožnju. A što, brate, tako, što? Ne znam. Meni nekako ovo teško deluje. Inače da, možete vidjeti, napišite u komentarima. Da li je vama lakše kad igrate neku igricu ili kad snimate? Znači ovo pričam da isključivo youtubere koji snimaju za YouTube kao ja ovako. Znači napišite u komentarima. Da li je vama lakše da igrate neku igricu kad ne snimate ili kad snimate? Pa ćemo da vidimo koliko se ljudi slažu sa tom idejom. Ne mogu sad da gledam u kameru. Zato što igram, ajde da pogledam malo kameru. Ali ne mogu, jednostavno igram. Igramo. I kad loop sad, dobro, nije loš ovaj posljednji četvorotočkaš koji sam osvojio. Inače, mogli ste primijetiti da sam se... what the fuck? Toto. Najprije, što sam htio da kažem, možda ste primijetili u trećoj epizodi da sam se dosta glupirao, ali to mi dosadilo, jer rješio sam da se u ovoj epizodi ne glupiram, smo pobedili, jesmo, prvi smo to, okej, okay. Što se kaže, to sinovi, dobro, ništa, ajmo još jedno, dve vožnje. Ajdemo na ovu treću. Da se isto suje prvo mesto. E, dalje od ovoga nisam prilazio, tako da prvi put ću sada da igram. Pred vama, naravno, posle ove trke, one sljedeće nisam prilazio, tako da prvi put pred vama ću da snimam, a nisam nijednom probao. Tako da, vama će to biti sigurno zanimljivo. Da gledate mene, koji sam bot. Pošto ja ne vjerujem da ću neki rezultat poseban da postignem prvi put kad nešto igram. Možda sam prvi dan drugi. Pa dobro, nisam je u suštini loš. Morate vi da priznate malo, morate vi malo da popustite. Inače, najviše me nervira ovaj deo. Jednostavno, ovdje najviše možete života da izgubite za ovu igricu. Da li sam ja normalno?
Šta ja radim? Šta radim, djel? Mislim, ja ne obilaze, pa ne može to tako. Neće moći. Sad stvarno ne znam da li ću da budem prvi, ja bi iskreno voleo da budem prvi, ali ono, znači, ne verujem, znači, čak budem prvi, to nije zasluženo. A daj mi je prvi. Šte, sad sam totalno zabagao. Prvi. Okej. Okay. I šta idemo? Idemo svi. Evo još jedan krug, okej. Okay. Ništa, ajde, vidjet ćemo i to dok ončavamo. Sad. Ne! Alt. Čoveč, nikad mi nije bilo puno. Ovo je prvi put, ljudi. Okej, okay. Čuvat ćemo za kraj. Sada ćete vidjeti da kažete. E, budalo, što ne koristiš to? Koji će ti đavo da ga čuvaš? Tako to. Ali ljudi... Šta da vam kažem? Pa dobri su. Aj sad za kraj. Dobri smo. Ajde, igrat ćemo još jednu stazu. I ovaj bre... Dobro smo, prvi smo. Što se teo da kažem, igrađemo još jednu stazu i nećemo više. Ajmo šovu. Ja, ovo je sigurno nešto na vreme. Prvi put igram ovo, znači uopšte nisam pre snimanje igra, uopšte. Znači prvi put sada igram i snimam. Teško meni. Idemo. Okej. Okay. U suštini jesi zajedan, odmah da priznam, čovječ. Ovo je najteže što sam ikada probao u svom životu. Jeste, ovo jeste teško, moram priznati, znači, jeste sam bio prvi, ali sad, ne verujem da će budem prvi. 7 sekundi smo prepustili. Okej. Okay. Dobro. Evo je dobro. Ne, nije dobro. I sad treba uvek da pričam to je dobro. Jer uvek kad kažem da je dobro, uvek ispadne loše. A to mi jako da nerviram. I to je zajeban. Pa kako? Ali sad treba da bude ono blizu. O, neću ga... Neću ga tati skuri. Šta bi? Ajde, idemo opet. Ne znam kako ti se prešao, stvarno mi nije jasno. I sami ste vidjeli... Znači, ono, da sam zakasnio... Par sekundi. Stvarno nije par sekundi, pa jeste, sekund sam zakasnio. Sekund, dva, tako nešto. Tako da baš mi je krivo, ono. Ko se kaže... Učiš se za džabe. Ali nije, stvarno nije lepo to bilo od njih. Ja se toliko mučim, oni to ništa ne cene. A dobro. Šta da radim? Kav je život? Juuu. Dobro. Znači, ne znam da li ovaj nitro radi, mislim radi, ali ne znam da li nešto ima efekta kad letim i onda udarim nitro, da li onda ima kao neki rezultat kao da idemo brže kad letimo, primjer. Ovdje smo pali, sad smo dobro prošli. I tu nam je jednostavno, znači, oduzelo vrijeme, tu sam izgubio par sekundi. I posle jednostavno nisam mogu da se povratim. E sada... Kako? Restart. E, zainatiću se, znači, neću da bacalim snimanje dok ovo ne pređem. Znači, stvarno me nervira, brate.
Jednostavno, ili ćemo prijeći, ili ću ja ostaviti kompjuter i zaći u sobi, vi ćete gledati kako se ja par sekundi nerviram, zatvaram vrata, vraćam se opet i gasim kameru. Tako će biti. Ali ne, vrate... Što kaže Kale, brade... Brade... Brate, ujedi buranju, brate, ujedi. Kako ću, brate, ja ovo da pređem. A ne znam u čemu je problem, da li je to problem? Meni! Ili ne znam, stvarno. Ajde sad da se potrudim, stvarno, bre, ne mogu više ovo da gledam. I ovo me nervira, ova drva što su stavili ovdje. Što stavljaš drva, brate, u šumu, stvarno, mislim, ono... Nema logike. Šalim se, naravno. Ne! Mislim, dule, sine. Mislim, ono, mislim, 10 sekundi. Mislim, opet ću... Gledaj se do ovo, gledaj se do ovo, gledaj se do ovo. Joj, ne verim. Kako su dobri, častem još jedan krug. Ništa. Malo ti tvoj. A šta mi filetiš što mi odgaju, ideš da voći? Ovdje smo se za dlaku izvukli. I ovdje. E, ovdje nisam pritisnuo alta, mogo sam. Sram je bila. Malo ovdje penje. Ajmo ovdje. Samo da ne spadnem dole, to mi najgore. E sad ide ono glupo drveće. Olavi majka, kako sam otišao. To si... E sad imamo još malo vremena. Dalje moguće da neću stići. I neću stići, i neću stići, i neću stići, i neću stići. Jesi stigao? Sine. Sine, šta si mi to uradio sad na snimanju? Ništa, ljudi, ja odustajem. Znači, nisam teo da se iznerviram. Pa šta da radim, ljudi? Šta da vam... A ne znam što se nervira, to je obična igrica, stigli smo do... Do ovde, to moramo pređi u sljedeći epizod, znači... Ne mogu da spavam ako to ne priđe. Šta da vam kažem, to je bilo to u ovoj četvrtoj epizodi ovog serijala, naravno. Što igram, naravno. Jel da, da, tako, tako je. Tako da, to je bilo to. Nadam se svidio klip. I do sljedećeg klipa, vidimo se.